Ubaca, Mila Bim. Gde? Paš dobro pa mi. Sad je ovo. Na, se manj. Znaš ovo? Znači, ćeš da sedneš? Nećem da mišljam, pošto sad ona je zauzita. Da stavim ja hleb da se peče. Nekam jela ništa. Nisam jela ništa. U Novoj si za pola sata, Tamo. U Dubrovnik za pola sata. Pa, u Ridu svaki dan. Znaš, moje vladi je sada. Kad imaš na primjer stan u Trebinju. Ja, imaš neki rimu. Viš Trebinju. Na more za pola sata. Da. A jeftinije sve, brate. Svi dolaze iz Trebinju mogu da kupuju u Trebinju. Filipe. Jeftinije sve. Naši kao. Kada će Ladovina fina. Potplacane. A to je moje snake, o ja stavu. Nijem ništa. Ludilo. Ono tvoje, ono. A ti žena ima najbolji lokal. Nijem ništa, ništa od ovih. Znaš ti kako je žena elokventna, punena ti se. Znači, baš je volim. Šta se reo? Ne znam, ja sam tamo jedno vrijeme živjela.